Evo kuća, dočekujemo ovaj pas. Pa dobro, pas čuvar, Pixi Pirot, bravo. Mašinerija, ovo je dobro, gledajte. Kako bi ja ovdje popio jednu domaću, gledajte. Pretpostavljam da ima. Žar. Ovdje se nešto peklo, spremalo ili su krenuli rano ujutru. Pogledajte ovo. Ima temštica dola. Opasno. Opasno. Temštica. Evo ih stena. 12 sati. Dobar dan, dobri narode. Dobar dan, dobar dan. Srećan rad. A ovdje je baš, baš opasno. Ovdje je senke, nema sunce. A? Nema sunce, kaj ću rekao ti odine se. Da. Boga mi.